Hajmo malo da odmorimo od izbora, bar na kratko. Moj naredni gost bio je na pravom mestu kada su se delili talenti. Odličan u sportovima, ima smisla za muziku, o njegovom likovnom talentu možda najbolje svedoči to što njegov rad na TikToku, na primjer, prati više od 104.000 ljudi, ima samo 22 godine, a poslednjih 7 bavi se oslikavanjem lica i tela, odnosno body artom. Ovog jutra Petar Rajčević, moj gost. I Petre, opravdao si sve ove reči hvale. Ja sam te odmah pitao po dolasku, ti si rešio da dođeš onako kakvog te i znamo sa društvenih mreža oslikan. Koliko vremena je bilo potrebno za taj body art na tebi ovog jutra? Ovog jutra 15 minuta. 15 minuta, sad ćemo kroz ove i videti, ja mislim, kako sve to izgleda na tebi. 15 minuta, pa a koliko ti trebalo u početku kada si tek počeo da se baviš body artom? Joj, pa to je sve, prvenstveno hvala ti na najavi, baš si lijepu najavu napravio. A što se tiče toga koliko mi generalno trebalo vremena, sve zavisi. To je ono od nekih 15 minuta, 20, pola sata, sve pa na više. Što sam bio više u startu, to mi je više trebalo, sad već to ide od ruke. Da li je tačno da si talent otkrio sasvim slučajno? Jeste, to je bilo prije 7,5, sad već 8 godina će biti u aprilu, da kad smo sestre i ja radili dekupaž na jajetu. Uskrs? Da. I to, mislim, dosta ljudi zna već. Ali, i generalno prijatelji, kad čuje ovu priču, svi su u fazonu kao, a, dosta više toalet papira i ubrusa. Ali da, to je zapravo tako i počelo. Bjelance mi se zalijepilo na šaku, zajedno sa ukrasnom salvetom. I obojao sam to puderom i majkin karmin sam stavio po sredini. To je meni djelovalo kao lažna rana. Tako je sve i počelo. I kada si shvatio... I evo mene. I kako si shvatio, pa Bože, pa meni ovo ide od ruke, hajde se ja posvetim ovome i više i više. Ja sam mislio da sam izmislio toplu vodu tog momenta. Kao, a ne, samo je bjelance vezivno sredstvo, a salveta tog momenta bila simulacija lažne kože. Kasnije ja upoznajem i sve te... Se upoznajem sa svim tim materijalima, lateks, proseid, svi ti... Profesionalni materijal. A kako si se obučavao? Jesi li samouk ili si već onda potražio samouk skroz? Samouk, samouk. Mislim, kad živiš u Crnoj Gori gdje do prije godinu dana nisi imao nigdje momena da kupiš lažnu krv, a kam puder normalan, a kam li šta drugo vezano za moju profesiju, moraš baš da improvizuješ. I pravio sam krv od sirupa od određenih drveta, drveća, kako god se kaže. Tako da... Jeste li to sa tebi danas već pravi posao? Apsolutno, evo, poslednje 4-5 godina ja aktivno zarađujem od toga. I, naprijed, se kažeš ti u Crnoj Gori, nisi mogla kupiš, ali u Crnoj Gori, kako reaguj kada kažu išao mu sport, ima talenta za muziku, a on odlučio da se bavi šminkom i make-upom? Tamo je osuda sve, ako radiš bilo šta kreativnije, održanje lopate u ruci. Tu nego generalno u regionu, tako da, ali super je stvar kad si svoj i kad radiš nešto što voliš, nekako si srećen. A da li ti u početku to smetalo, pa malo znalo i da te poljulja, hajde tako da kažem? Ne, nikad. Jeste mi kao mlađen smetalo, to sam uzimao lično, ali kad ti kasnije osvijestiš neki moment da te ljudi ne poznaju lično i da ne mogu ništa da... To je da nema to jačinu, kad te ne poznaju, onda nema tu mnogo ljutnje. Jeste isto. A kako familija reaguje? Odlično. Oni su presrećni što sam pronašao sebi i baš ima tih momenta gdje dođe otac i kao, e, radio sam tamo i tamo, kao vidio sam neku četkicu, evo ti, na taj način. I volim kad se te stvari tako dešavaju. Ne, ali sad ja gledam i video snimke i gledam tebe, ali ovo je zaista sve neverovatno. Hvala ti. I 104.000 pratilaca na TikToku. Komuniciraš li sa pratiocima? Odakle su svi ti ljudi koji prate tvoj rad? Po statistici, 40% ih je odavde. Misliš odavde iz Crne Gore ili iz regiona ili Srbije? Imam i pratioci iz Indije. To jer mi je prvi video otišao viralno, 4,4 miliona pregleda i tad sam ja i počeo. Mislio sam inače da je TikTok aplikacija za editovanje videa. Ja nisam znao da je društvena mreža tog momenta. Tako da, tako nekako. Baš je spontano sve i počelo. Ti, ja spominjem tu muziku konstantno, ti si bio učesnik i IDJ showa prošle godine prve sezone. Sada, otkud i to? Uf, pa mene je lakše da pitaš čime se ne bavim nego čime se bavim. Pa ne, to... Šalu na stranu. Ja se prijavio bi i za Eurosong prošle godine za Crnu Goru. Imam i pjesmu koja je odrađena i sve. Sticajem određenih okolnosti, nisam diskvalifikovan. Ali o tome ćemo nekad, možda, ko bude malo jači, pa mi niko ništa ne bude mogao. Šalu na stranu. IDJ generalno predivno iskustvo, baš predivno iskustvo. Kao produkcija su fenomenalni. Trebao sam i ove sezone,
ali sam radio baš, baš bitan projekat sa Furne Amatom, to je dizajner od Beyoncé, J.Lo i njih, i nisam htio da propustim takvu priliku, a baš su se datumi poklopili sa audicijama, tako da. A na koji si sad svoju saradnju do sada najponosnija, sad pomenuo si? Ima ih dosta. Bio sam i govornik na TED Talku, bio sam jedan od govornika i to mi je baš fino iskustvo, ali definitivno jedno od najjačih iskustava meni i saradnje, ne baš saradnje, ali eto nekih projekata je prva Body Art Revue u regionu. Odradio sam i ja 18. februara u Kotoru 2020. godine. Sa 18 godina. Da, i bilo je stresno. Bilo je baš stresno. Tad sam od stresa, od same organizacije, imao 70% tijela prekriveno otvorene rane. Baš je bilo kritično. Ali je bilo super iskustvo na kraju. Da, ti si često model, ali imaš i modele. Je li teško naći nekoga ko će, da ima dovoljno strpljenja? Pošto verujem da neke od onih transformacija ne traju 15 minuta ko u oslikavanje jutro. Zna to da traji. Pa tad sam modele držao 3 dana i 2 noći budne. 3 dana i 2 noći budne? Da, ili ovako da leže na čašav, ali da se ne okreću. I onda zbog toga niko nije mogao ni da spava. Ali su isto dobro i zaradili. A što se tiče... Nije teško naći modela za slikanje, ima dosta ljudi koji su lijepo građeni, koji imaju dobar tip kože, koji baš dobro prihvata boju. Teško je naći osobu koja je performer, koja može da uđe u ulogu toga u što ga je nacrta. To je samo naporno, ništa više. A gdje pronalaziš inspiraciju? U svemu. Ovo je baš ono i kliše pitanje i kliše još gori odgovor. Ali dobro, stvarno, znači, jeste kliše pitanje, ali samo pogledam ovu pozadinu. Da mi stvarno. Ko treba ovo osmisliti sve u glavi jednoj. Pa, evo, na primjer, iz Thor Ragnarok, ne, nije Ragnarok, Love, onaj najnoviji dio sa Thorom, Ljubav i Čekić, nešto se tako zove, nemam pojma, uglavnom, to je jedan od glavnih negativaca. Tako da znam sebe tako da pretvorim u nekog od negativaca koji su u filmu. Bude mi super, bude mi inspirativno. I nikad nisam ni kao klinac volio glavne likove u crtačima. Tako da vjerojatno iz toga izlazi ta neka inspiracija. Koga pratiš od strane, kada kažem kolega, pošto to čime se ti baviš je popularno i u svetu? Ja mislim da ne pratim nikog od stranih kolega, evo sad zvuči egoistično, ali mislim da samo ne pratim. U smislu, pratio sam jedno vrijeme, kasnije kad sam vidio da me okupira njihov rad, da ne mogu da imam ništa svoje, nego da želim njihovo da obnavljam, sam se bio u zonu, autentičnost, i tu sam se zaustavio. Kakvi su ti planovi? Verujem da se ne zaustavljaš. Da li maštaš u odlasku u inostranstvo, pa da tu negde se možda usavršiš i dalje napreduješ? Ja podsjećam i dalje. Tebi su tek 22, je li tako? Jest. Ali ja to baš ne gledam kao tek. Jer nešto me strah, ne znaš kada ću umrijeti. Gledaj ti to kao tek, veruj mi. Tako da, svi mi govore kao uspor, jer nemam, generalno mi lifestyle nije kao nekom od 22 godine, niti izlazim, niti idem u klubove, niti što, dosta sam dosadan po tom pitanju. I više sam ono kao daj biznis, pa pokrećem nešto svoje, pa ovo, pa ono, pa... Ali volio bih da imam taj moment da se isključim i da, ali ne mogu, mozak mi ne spava nikad. Pošto mozak ne spava, Petre, šta je mozak isplanirao za 24. Joj, definitivno spot i izbacivanje napokon moje pjesme. To jedva čekam. Pjesma je stvarno evrovizijska, u smislu da se to zvuči grandiozno, wow, kao to je neki vikinjski moment i nemam pojma ni ja šta se ja tu izglupirao, ali baš lijepa pjesma. Tako da bih, ideja mi je taj spot. Imam 2 ogromna projekta, sad za sad ništa ne smijem da pričam, ali eto 2 neka veća projekta za koje će se čuti, tako da... Za koje će se čuti, onda ćeš nam ponovno biti gost. Hvala ti najlepše na buđenju, na body artu koji si nam priredio ovog jutra. Hvala ti najlepše. Sjajni Petar Raičević bio je naš gost. Ukoliko niste, zapratite ga obavezno na TikToku, ali i na Instagramu.